Cetinjanin Vuk Borilović juče je u centru Cetinja ubio 10 ljudi, među kojima i 2 dece, a ranio je 6. Još se utvrđuju motivi napadača da otvori vatru na ljude kojima je iznajmljivao stan, a onda izašao na ulicu i pucao u prolaznike. Borilović je na komšije i prolaznike pucao iz lovačke puške. Njega je tokom razmene vatre sa policijom, koja je brzo stigla na mesto događaja, likvidirao sugrađanin NK. Borilović je prethodno odbijao da se preda i nije dozvoljavao hitnoj pomoći da pomogne povređenima. Prema zvaničnim podacima, ubica je u stan kod svojih podstanara ušao oko 15:30 i ubio 2 dece od 8 i 11 godina, a onda i njihovu majku. Zatim je zvao njenog muža i rekao šta je uradio. Narednih 45 minuta je u blizini svoje kuće pucao na komšije i ubio 7 ljudi, a ranio 6. Tokom razmene vatre, teško je ranjen i jedan policajac. Danas, eto, igrom slučaja, bio tu gdje sam bio i vidio to što sam vidio, tako da, ne, mislim, nemoguće o tome govoriti i pričati, to su nekakve traume koje će vjerojatno ostati, ali, kažem, niko te ljude ne može vratiti, tu djecu, to je sve nekako, još uvijek nestvarno. Mislim da mi još nismo svjesni svih tih posljedica. Mogu da zamislim kakav je bol članova porodice, čitavog grada, tako da, to je to. Reakcije na masovno ubistvo stižu iz regiona i Evrope. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost na svom Twitter nalogu izrazio je solidarnost sa građanima Crne Gore, ranjenima i porodicama žrtava. Poruke saučešća i solidarnosti sa narodom Crne Gore uputili su i predsjednik Srbije, ministar spoljnih poslova, kao i patrijarh Porfirije. U Crnoj Gori je proglašena trodnevna žalost. Molimo sve građane Crne Gore da nekako mislimo, budemo uz porodice poginulih. Molimo se da žrtve koje su ranjene, od kojih su neke na svu sreću van životne opasnosti, imamo jedan slučaj da se radi o malo komplikovanoj situaciji, da se sve završi kako treba. Danas je tragičan dan ne samo za Cetinje, nego za cijelu Crnu Goru. Ljudski životi su najvrijedniji i nenadoknadivi, a danas smo izgubili 11 građana i građanki, među kojima i 2 djece. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Odgovorni. Dakle, ceo Balkan je šokiran ovim monstruoznim zločinom koji se dogodio u Cetinju u toku posle podneva, kada je Vuk Borilović ubio 11 ljudi, među njima 2 dece, ranio 6. Dakle, otvara se pitanje da li je policija adekvatno reagovala, imajući u vidu da se ovaj zločin dogodio u razmaku od 60-ak minuta i uopšte kakav je psihološki profil ubice, da li se mogao negde pretpostaviti da je ovakav zločin moguć. Gost u studiju Belami televizije, gospodin Bratislav Timotijević, on je policijski inspektor u pensiji. Dobar dan, dobrodošli, hvala što ste ovde. Dobar dan, hvala na pozivu, ali nažalost loši povod. Da. Kako vi generalno ocenjujete ceo ovaj slučaj? Da li je prema vašem mišljenju policija adekvatno reagovala? Ja bih pre svega želeo da izrazim duboko i iskreno saučešće porodicama, pre svega tragično nastradalih, poginulih, a naravno velika želja za oporavak svih onih koji su povređeni i nadam se da će preživjeti ove nemile događaje koji su im se desili. Šta da vam kažem, u ovakvim situacijama jako je teško ocenjivati i procenjivati da li je reakcija tog trenutka bila pravovremena, da li je možda trebalo biti mnogo, mnogo adekvatnija određenom trenutku i samoj situaciji koja se desila. Policija je vrlo brzo izašla u roku 3 minuta na lice mesta, jer naravno to je događaj čime pucnjava, tu nikakvih drugih prioriteta nema. I naravno da se u tom trenutku pre svega gleda da zaštite životi svih onih koji su ugroženi, a naravno da se eliminiše onaj ko ugrožava sve te živote, odnosno ubica. Ja namjerno neću govoriti ime ovog čoveka, nego ću ga nazivati ubicom ono što on u stvari jeste bio. U svakom slučaju, građani moraju da znaju da po zakonu, naravno govorimo o Republici Srbije, ali verujem da je u Crnoj Gori slična situacija. Po zakonu o policiji, policijski službenici imaju strogo i taksativno određena pravila kada i u kojim situacijama mogu da upotrebe vatreno oružje. Čekajte, ali ako on
puca na svakog na koga naiđe. Kakva su onda naređenja upravo policiji u takvoj situaciji? Ovde su u svakom slučaju bila ispunjena sva, bili ispunjeni svi zakonski uslovi za upotrebu vatrenog oružja. I to ne samo u cilju upozorenja, nego i eliminisanja napadača. Prema tome, policija je u pravom smislu te reči mogla da upotrebi vatreno oružje prema njemu. Međutim, da vam kažem, jedno je praksa, drugo je teorija. Znači, ipak policijski službenici se vode time da na bilo koji drugi način mogu da sačuvaju živote drugih, odnosno da njega eliminišu, a da ga ne ubiju. Videli smo kako je takođe tako nastradao mladi policajac u Zaječaru. Naravno, smatrajući da treba sva druga sredstva da primeni, pa tek onda vatreno oružje. Nije baš tako lako zapucati u tim situacijama, ali u svakom slučaju ovde je trebalo i moralo da se on liši života što pre i brže, da bi se broj žrtava koje je on napravio smanjio. Pominje se pregovarački tim na licu mesta. Da li je tačno da je uopšte postao pregovarački tim i šta se uopšte radi u ovakvim situacijama kada znate da je on spreman upravo na to da ubija svakog na koga naiđe i šta u datoj situaciji pregovarački tim radi? Mislim da u ovakvoj situaciji pregovarački tim nije imao šta da uradi. Jedino da je on prestao sa recimo svojim dejstvom, da se negde zabarikadirao i da traži od njega da preda oružje, pa da nije hteo da se preda, onda bi eventualno ovde zaista treba reagovati i učiniti ono što gledamo u američkim filmovima, a što u Americi jeste stvarnost, znači adekvatno odgovoriti na napad i jednostavno ga ili onesposobiti, a ukoliko to nije moguće i bezbedno, lišiti i života. Jer to su jednostavno, time se spašavaju tuđi životi. Koje on direktno ugrožava jer lišava života ljude, on ih nije ranjavao, on ih je ubijao. Ali, gospodine Timotijeviću, zaista se otvara to pitanje da li je policija adekvatno reagovala, imajući u vidu da je sve ovo trajalo sat vremena i prema izjavama očevidaca on je išao od kuće do kuće. To negde znači da je on bio vidljiv policija koja je ona došla, koja je umeđu vremenu dobila pojačanje. Čuli smo da od prve prijave prošle su samo 3 minuta. I da je policija već došla na lice mesta. Dobro, načelnik kriminalističke policije Cetinja je rekao da je čitav taj okršaj, da tako kažemo, treba 45 minuta. Znači, od trenutka kada je on ušao, nažalost, u tu kuću i ubio decu i majku, znači, ukupno do njegove eliminacije prošlo je 45 minuta, znači ne sat vremena. Pa ste, i tu jeste da naravno svi sada smatraju da je policija trebala brže, adekvatnije da reaguje, da ga spreči, da mu ne dozvoli da se baš tako slobodno kreće, ali opet on je u prednosti zato što on vidi policiju i vidi policijske snage i može da se prikrije, može da se sakrije, može da promeni svoj tok kretanja. Ali nisam slučajno rekao, i oni njega vide i imajući u vidu da on nije na jedno mesto, nego se kreće. I onda oni u tom trenutku možda njega, a on umeđu vremenu puca i ubija ljude. Znači, u tom smislu je možda trebalo adekvatnije reagovati da se on, čim se locira, jednostavno onemogući njegovo dalje kretanje. Tu bi možda trebalo sada izvršiti analizu, vidjeti zašto policija to nije uradila, zašto nije imala neku podršku možda iz vazduha da bi videli šta je, gde je i tako dalje. Mada je vrlo malo vremena bilo. Dobro, danas policija raspolaže dronom, tako da možete... Tako je, ali to zahteva određeno vremenski period da helikopter dođe, da se uključi, da se to vidi i tako dalje. Možda bi dron možda bio efikasniji u tom smislu i tako dalje. Na kraju kraja preko drona može da se eliminiše, dovoljno je da on bio ranjen, pa da se on ne sposobi za dalje dejstvovanje. U svakom slučaju, ovde će morati da se uradi detaljna analiza postupanja policije i da li je bilo propusta i da li nije bilo adekvatnog reagovanja. On je lišen života, znači nema tu sada nikakvih drugo. Svi uslovi su bili ispunjeni da on bude lišen života već nakon prvih žrtava. Prema tome, zašto se je čekalo toliko da on bude sprečen i zašto, do duše, naravno, moramo da budemo svesni toga da je on to radio u naletu i bez upozorenja i da je on u nekoliko minuta ubio nekoliko ljudi, tako reći.
E sad, jedan očevidac je na licu mesta snimio izjavu jednog pripadnika policije i čućemo kako u trenutku te akcije reaguje policija i evo čućemo izjavu. I samo jedna napomena da su različite informacije u medijima, da li je stradalo 10 ljudi ili 11 ljudi. U pojedinim medijima kažu 11, u ovim drugim kažu 10 ljudi. Gledamo izjavu. Znaš što je on činio gore, ljudi? On, evo, sat vremena puca. Opalio je preko 100 metaka opalio. A ši puca? Karabinu. Da se naoružu onda opisao. Namerno si. Ali a koji je razlog? Razlog je kupio kameru prije par dana. Dobro. Nekomu baca mađije kući, nekomu krade ispred kuće, neko ludi, svako to se dine, svak na dešavanja. Umislio da mu to rade. Ne umislio, no istina. Pa koga je pobio je? Pa pobio, oni što su mu bili krivi, svi. Jesu ga uvatili? Ne. Eto ga na crtu, ja kažem, nismo meta ovde njemu, može kad drago puca nas nekog ovdje. Je li on normalan momak, dobar momak? Ne, ne, čovjek ima 3-4 djece. Pa porodičan čovjek. Jeste, ali tamo, znaš, pukne film, jedan puk. Puko film izgleda. Kratko je fitilje, inače, bio u životu. A Cetinjani? Jeste, pošto je momak, od poštene familije, znači, sve jedan kroz jedan. Ali ubiše, koga je ubio? Ko zna koga se ubio? Ko zna? Aj, joj, jem. Puko film. A grac. Sam ujak. Ja sam ujakom, Gorano, ja sam ujak, njegov moj ujak. Ja sam ujak njegov, ujak. Vrata, upiš. Ja mu kažem, ne mogu rano, ide, stanemo malo, 5 minuta, 2, to će za tisac. Mane, a ujak, ide. Jadem pored njega, on, stani Vučko. On pobi sve tu gledao. On kaže, što si ti izašao, ko te posla? Ma stane, što stane? I on u njega, bup, ubi ga. Ej, ja pored, ja znam gdje sam. O, dobro ti iz živosti. O, Bog te čuje. Znači on je još uhapšen, još je tamo. Jeste, ne može policija ga uhapšiti, ko će mu priđi, čovječe, karabin ima. Ne, to ne može, ne na te jedinice policije koga može sad uhapšiti, bez da se preda. I na kraju, najbolji, nepošteni mu bilo, najpošteniji ubije sebe. Tebe ljubio, to mu najpošteniji bio. Najpošteniji bio. A ne, nego on tu komšiluk počeo da roka ako su mu nešto pravili, šta? Ratko plovi, imaju para, on lijepo radi, nacionalni park, živi lijepo, ima kuću svoju. Sve ima, znači, sve samo, eto, nema kefa. Ova deca je na traume. Ja vam ponovo u studiju. Dakle, ovo je snimak u trenutku policijske akcije. Kako komentarište ovo što smo sada čuli? Dobro, ovde nema detalja o policijskoj akciji, nema, ne znamo kako se i šta se dešava, nego da, ko je ovaj, on, da. Ovde treba iz ovoga izvući ovaj jedan zaključak koji takođe mora da prođe ozbiljnu proveru i ovaj detaljnu analizu kada se čitav ovaj slučaj naravno bude analizirao, jer će on sigurno ući u anale kako svih da ne kriminalističkih policija sveta, kamoli kod nas. On je imao verovatno oružje u legalnom posedu, jer smo čuo da bome bio lovac i tako dalje. I imao je, kažem, to oružje u legalnom posedu, najverovatnije ne bi dozvolio sebi da to nema. Pre par dana, kako sam ja opet naravno u medijima nezvanično saznao, on imao incident kod komšije kome je, kažu, to reći polupao stvari, stan i tako dalje. Znate, kod nas, ako vodite psa bez povoca, ili ajde da još banalizujem, ako puštite glasnu muziku i policija vam napiše prekršajno prijavu za javni red i mir, vi ga odmah budete, vama odmah bude oduzeto oružje kada vas sudija, ma 10 dinara novčano kazni, sve to što više niste podobni za držanje ili eventualno nošenje, mada to sad retko ko ima, oružja. U svakom slučaju, znači, trebalo je imati u vidu to da li je on imao bilo kakvu prekršajnu prijavu. Da li je on imao ikakav uslov? Eto, vidimo čak da je imao zakazan psihijatar. Da li je on imao ovaj određene probleme? Da li je on uopšte trebao je neko da proveri njegovu podobnost za držanje i nošenje oružja? I to bi jako mnogo preventivno delovalo. Svojevremeno, dok sam ja radio, klinika za psihijatriju, naša Toponica,
imala je obavezu svakog pacijenta koga primi, a koji je zazvao neki incident i ostane na lečenju, da obavesti policijsku upravu u Niš o tome. Policijska uprava u Niš reagovala je tako što su ovi sa vozačkih dozvola kolege odmah oduzimale privremenu dozvolu dok on naravno ne utvrdi se zdravstveno stanje za njegovu dalju sposobnost za upravljanje motornim vozilom, a također kolege sa oružje su momentalno oduzimale svo oružje koje je imao u legalnom posjedu. Prema tome, sve su to stvari koje moramo sada da vidimo i da analiziraju, odnosno policija Crne Gore, da li je tu bilo propusta i zašto nešto od toga nije urađeno da bi se preveniralo. Vratit ćemo se kasnije na psihološki profil i upravo na ovo što ste vi pomenuli, da je on imao zakazan pregled kod psihijatra. Samo da rezimiramo ovaj prvi deo našeg intervjua. Da li smatrate da u ovakvim situacijama je obavezno angažovanje snajperiste? Kako to inače funkcioniše u praksi? Ako imate osobu koja ubija sve na koje nailazi, da li se angažuje snajperista koji će ga skinuti? A kako da ne, naravno. Ovdje je problem što Cetinje možda nije policijska stan, odnosno policijska uprava na Cetinju, možda ne ima dovoljno te tehničke. Verovatno bi sve to trebalo da dođe iz Podgorice, a znate da je put od Cetinja do Podgorice nije neki kojim se može brzo stići. Znači, ali naravno postoje druge mogućnosti. Mislim da je ovdje malo policija bila zatečena i da nije u tom smislu uspjela da iskoristi sve svoje resurse koje je imala, jer jednostavno možda, naravno, opet kažem, ne želim apsolutno svu kritiku da stavim na policiju, pogotovo zato što nije policija Srbije, ali opet s druge strane moramo da budemo svesni toga da je ipak on delovao vrlo brzo i neposredno, direktno. Nije on birao žrtve i tako dalje. On je jednostavno eliminisao ljude i policija još uvek nije mogla da se organizuje i da bude svesna to što se, tako reći, onoga što se dešava, a on je već ljude lišavao života. I to je također, snajperista mora da dođe, mora da se postavi, mora, on reaguje brzo, ali do trenutka dok dođe, ovaj je već načinio zlo. Tako da, znate, drugačije kad vi imate neki pripremljen ili kad imate nekoga koji iz nekog obita i tako, onda imate širok spektar mogućnosti za reakciju. Ali ovdje treba zaista reagovati munjevito i zaista mora da vam bude u neposrednoj blizini sva ta logistika i sve to da bi moglo u roku od nekoliko minuta da dođe na lice mjeste. Naravno, da je snajperista mogao da ga eliminiše u sekundi, ali dok dođe snajperista, ode već 9 ili 10 ljudi. Napravit ćemo sada pauzu, pogledat ćemo reklame, a kasnije ćemo ceo ovaj slučaj uporediti sa zločinom u Jabukovcu, imajući u vidu da se i u ovom slučaju i u ovom u Jabukovcu pominje kao uzrok crna magija. Gledamo reklame. Do incidenta je došlo negde oko 3 sata iza ponoći kada su se dvojica mladića čekajući u redu da uđu u klub gurali oko samog ulaza. Izgurani mladić izašao je iz reda, ali se ubrzo vratio kako bi nožem napao one koji su ga gurali. Kako saznajemo, napadač i mladić koji je preminuo se nisu poznavali. 26-godišnji SS iz okoline Doljevca u urgentni centar je primljen bez vitalnih funkcija i imao je veliku ubodnu ranu u predelu leve strane grudnog koša koja je bila fatalna, kažu naši sagovornici upoznati s ovim slučajem. MC koji je također zadobio ubodnu ranu u predelu jetre, operisan je i zadržan na lečenju na klinici za anesteziju i intenzivnu terapiju, svestan je i komunikativan, saopšteno je iz ove ustanove. Umeđu vremenu, ovim povodom se oglasio MUP. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom u Nišu brzom akcijom uhapsili su FP 1992. godište iz Niša zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teško ubistvo. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Nišu FP je određeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu priveden tužiocu. Istraga je u toku, a u narednom periodu očekujemo više informacija. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Odgovorni. Da, videli ste izveštaj o ubistvu koje se dogodilo pre 2 dana ovde u kafiću u samom centru Niša. Reč je o kafiću Proces. Videli ste da je jedna osoba preminula, a da je 30-godišnji mladić koji je osumnjičen za to ubistvo međuvremeno uhapšen. Imate li neke nove detalje u vezi ovog slučaja? Pa osim da je povod bio potpuno banalan, bezvezan, da tako kažemo, da je
do incidenta došlo, tako reći, bez ikakvog osnova i razloga. Drugih detalja naravno nemamo, istraga još uvijek detaljna u toku oko svih pojedinosti, naravno. Ali naravno bitno je da je izvršilac uhvaćen, da je otkriven, da je lišen slobode, vidjeli ste, i da će se naravno dalje procesuirati. Ali gubitak jednog mladog života, bez ikakvih povoda, bez ikakvih razloga, izuzetno nizak, gotovo ne postojeći prag tolerancije, banalni povodi za međusobne ozbiljne obračune fizičke, pa eto, i sa smrtnom posljedicom. To je nešto što zaista treba da zabrine i sociologije, i psihologije, i sve ljude koji treba da vode računa o tim nekim psihosocijalnim ličnostima i onome što se dešava u našem gradu. Dobro, od ovog trenutka otvorimo i brojeve telefona za pitanja gledalaca. Vraćamo se konkretno na ovaj slučaj u Cetinju. Da li je prema vašem mišljenju ubica sve ovo planirao, imajući u vidu da je pre izvršenja ovog zločina porodicu odvezao u Herceg Novi? Definitivno on nešto jeste imao u planu i definitivno nešto od onoga što se je desilo on je želeo, da tako kažemo, da uradi. Sad, da li baš u ovolikom broju, na ovoliko ljudi, verovatno ostaje tajna, ali sama činjenica, vidite, da je on smatrao da ga oni proganjaju, komšije, da mu prave određene probleme, pa pominjete se i ta čuvena crna magija i tako dalje. Instalirao kamere. Da, instalirao kamere i tako dalje. Sve to, a ako već pričamo o tome da je on imao zakazan psihijatrijski pregled, verovatno se radi o osobi koja je imala već ozbiljne psihičke probleme. Mislim da je već imala dijagnozu. Pa verovatno je on imao već nešto ili je on osjećao da nešto nije u redu, pa je možda i sam zakazao taj pregled i tako dalje. Ali u svakom slučaju nije ovo baš uradio nasumice i nije ovo baš uradio potpuno neplanirano. Mnogi detalji koje će se i kasnije sada, kada sve naravno to bude raščlanjeno i kada se mnoge stvari budu saznale i koje su još uvijek podvale, i naravno kada porodica bude progovorila o njemu i o tome kakav je bio u porodici, će otkriti mnoge detalje i o njegovom, samo njegovoj ličnosti, a i o svemu što je prethodilo događaju. Samo da čujemo prvog gledalca za danas. Halo, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, Dušice. Dobar dan. Veliki pozdrav vama, a još veći pozdrav gospodinu Timotijeviću. Hvala. Toliko mi je drago što ste ga doveli danas u studiju. Gospodin Timotijević je u ono vreme bio aktivan u SUP-u, kada sam ja bio aktivni profesor u gimnaziji 9. maj. Bilo šta da se dogodi, nisu bile to neki incidenti, za sekund oni reaguju i to se otkloni. Znači, mnogo je to što sam rekla, jedan sekund. Institucije su radile Dušicu onom vremenu. Druga stvar, gospodine Timotijeviću, što ste rekli za Crnu Goru, apsolutno vas podržavam, jer ja od juče sam to analizirala i došla do saznanja. Ja jesam profesor u Berzi, pedagogiju i psihologiju, nisam imala, sam polagala posle za licencu i stručnu i tako dalje. Međutim, apsolutno se slažem da iza toga stoje druge stvari. Šta hoću da kažem? Porodica je ta koja mora da prati, htjela ja ili ne. Ako je dete tako, vi ga pratite. Imamo sada i psihologa, i pedagoga, i neuropsihijatra, lekare. Nema sramota i mora da se zna, a onda i društvo, institucije da prate takve ljude. To je ta stvar za Crnu Goru. Što se tiče Niša, ja ne mogu da verujem da deca mlada nose noževi, a tačno je, jer ja imam unuke koji idu u Car Konstantin, deca u školi, oni mi kažu, bako, naši drugari nose noževi. Ja kažem, jup, kako to, jeste bako, to neću da čujem. Jeste bako, kaže, jer im prete kad se vraćaju iz škole. Gospodine Timotijeviću, šta vi kao jedan stručan čovjek predlažete? Ma mora da institucije, ma mora da stanu na put ovom nasilju. Jer i mene više strah da idem ulicom, verujte mi. Puno hvala,
vi ste jedan divan čovjek, kamo te lepe sreće da takve ljude imamo i dalje. Hvala vam. Hvala vam, profesorka, na uključenju. Hvala puno, profesorka, da ste živi i zdravi. Kratak komentar na ovo što je rekla naša gledateljka. Naravno, ona je radila u doba kada je sve bilo drugačije i kada je potpuno bilo drugačiji odnos i samih nastavnika prema učenicima, a naravno i učenika prema nastavnicima. Sve se to sada znatno izmenilo. Drugačije su naravno situacije vezane i za grad i za mlade i tako dalje. Sve to što je nekada bilo nepojmljivo sada je tako reći uobičajeno. I naravno, ne bih mnogo vremena komentarisao ovako nešto. Profesorka je potpuno u pravu, institucije moraju da rade svoj posao mnogo ozbiljnije, mnogo adekvatnije, mnogo ažurnije. Dobro. I tu se slažem s njom. E sad, da napravimo poređenje sa nekim stravičnim događajima u prošlosti. Konkretno ovaj slučaj upoređuje se sa zločinom u Jabukovcu. Tako je, nismo ni mi u Srbiji bili imuni ovakvi. Tako je, Radisavljević ubio 9 ljudi, 2 ranio. I tada je kao razlog naveo crnu magiju, odnosno rekao da njegova tašta mu je napravila neke čini i tako dalje i da je iz tog razloga to uradio i tada je javnost u Srbiji bila prosto zgrožena time, imajući u vidu da su ranije za njega smatrali da je on miran, povučen, uzoran građanin, baš kao i Vuk Borilović, imajući u vidu da njegove komšije kažu za njega da do sada nije imao neke incidente, ali sa druge strane su međuvremeno isplivali upravo ti incidenti o kojima ste vi govorili, u smislu da je napravio haos komšiji, je li tako? Pa da, znate, to je ono, kažu, miran tih, ali kad poludi. I da posjetim, izvinjavam se, gospodine Timotiviću, na Albanca sa Kosmeta 1987. godine, 3. septembra, on je, dakle, u kasarni u Paraćinu ubio 4 vojnika, ranio 5 vojnika. Isto je bio na služenju vojnog roka i on. Da, to je bilo 87. da. Tako je, sva ta masovna ubistva treba zaista analizirati, ali i za svih njih, vidite, i u Jabukovcu kriju se ljudi koji imaju ozbiljne psihičke probleme i koji imaju ozbiljne duševne bolesti, koje ili nisu lečene, ili nisu adekvatno lečene i tako dalje, ili nisu praćene onako kako treba i ti ljudi nisu bili pod nadzorom i kontrolom, pa se eto dozvolilo da dođe do takvih, jer čovjek iole razuman ne bi dozvolio sebi da napravi toliku seriju, da tako kažemo, i toliko ljudi nasumice ubije. Ipak je ubiti čoveka nešto zaista veoma ozbiljno i teško i svaka normalna osoba reaguje nakon prve žrtve. Ali vidite da jednostavno ta psihička poremećenost nema nikakvih kočnica kada su u pitanju reakcije, nego jednostavno on to mahinalno, tako reći, radi i uopšte ne sagledava šta se dešava. Prema tome, treba zaista strogo voditi računa i opet umrežiti zdravstvene institucije sa policijom, sa centrom za socijalni rad i tako dalje. I te osobe, pogotovo koje su se eksponirale kroz neke incidente, bilo da je u pitanju narušavanja javnog reda, mira ili nasilja u porodici i tako dalje, moraju da budu pod nekom vrstom nadzora i kontrole. Mora da se vodi računa o njima, da se na bilo koji način spreče i da im se oduzme sve što bi mogli da iskoriste u cilju ugrožavanja života i zdravlja drugih ljudi. Znači, tu mora zaista, bar one koji su ekstremi, da država pomno prati i da strogo vodi računa o njima. Tako je, da. Imamo dvojicu gledalaca na liniji. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Mogu ja vaš program uključiti? Uključili smo vas u program, izvolite. Jesam. Ovo je gospodja sad što se javila, profesorica, ja je sam bolje nego vi. Ona nema drugu poslu. Hvala lepo, Timotivić, što priča, sve je ovo tačno. Ali ne može ona da se ne javi. Hvala lepo, bili ste ljubavni. Dobro, vi ste se uključili samo da biste prokomentarisali našu gledateljku. Dobro, mislim da nije trenutak za to. Ne. Sada da se nadovežemo upravo na ovo što ste vi malo čas kazali, kažu da zapravo ljudi koji imaju neku određenu dijagnozu po izlasku iz određene bolnice ne postoji garancija da će ta osoba uzimati terapiju i da se u takvim slučajima dešavaju
takvi slučajevi u smislu da niko ne kontroliše tu osobu, da nema pouzdanih podataka, da li neko kontroliše osobu, da li ona uzima određenu terapiju. Pazite, to je jako teško. Da li mislite da bi propis trebalo promeniti u tom nekom segmentu, u smislu da kontrole zapravo tih pacijenata budu češće, da oni imaju obavezu, ne znam, da se javljaju svom lekaru na dve nedelje i tako dalje, da se proveri kako je njihovo stanje. U svakom slučaju jako je teško to, jer znate, jako mnogo ima, vidite da su duševne bolnice prepune. I jako je teško naravno kontrolisati sve te ljude koji nakon hospitalizacije. Ali one ljude koji su došli na bolničko lečenje u psihijatrijsku ustanovu, pogotovo zatvorenog tipa, zato što su izazvali neki incident pre toga, u kome nema, nije bitno da nije bilo stradalih, nego je samo povređenih i tako dalje. Znači, te takve osobe, ili recimo, koje su pravile incidente i fizički napadali druge bolesnike za vreme lečenja, znači, koji eksponiraju to svoje ponašanje na takav način, oni kada budu otpušteni moraju da budu pod određenim nadzorom. Ako porodica nema kapacitete da to prati i da izveštava nadležnu zdravstvenu ustanovu ili centar za socijalni rad, ako je neko pod starateljstvom centra ili ima neki vid socijalnog davanja, odnosno primanja, onda porodica mora, znači, ako ona ne može da reaguje, ako nema, kažemo, kapacitete, onda mora da uključe nekog od njih. Znači, ti ekstremi koji su skloni ka tome, oni bi trebali da budu propraćeni i da se s vremena na vreme vrši provera njihovog psihičkog stanja i da li je ta rekovalescencija uspešna ili nije. Halo, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, da li se čujemo? Čujemo se, izvolite. Pozdravljam se vama i vašem gostu Timofijeviću. Hvala. Pa evo, prokomentarisao bi u vezi ovih događanja u Crnoj Gori, šta je bilo u Nišu, šta je bilo sve to. Pa vidite ovako, problem je malo i emancipacija ljudi. Znači, treba se što više raditi na tome. Znači, neka predavanja, edukacija, u smislu psihološke radionice i tako dalje. Kod nas kad kaže ti je kod neuropsihijatra, odmah kažu on je lud, evo tako, slažete se. Mislim, to je sasvim normalno, ljudi imaju problema, ne mogu da izađu iz depresije, imaju krizu, imaju, jave se stručnjaku koji je nadležan za to i koji će određenim medikamentima da im pomogne. Drugo, znate šta, mi malo kasnimo u pogledu tih psihologa, ja sam malo starija generacija, 63. godina, nisu bili ni psiholozi, ni sociolozi i tako dalje, svaka čast njima ne umanjuje značaj, niti daj Bože. Nije bilo takvih tragedija, ubistva masovnih, kao što ima sada u novije vreme, ali vidite, postojali su pozornici, gospodin Timotivić to odlično zna. Znači, u svaki kraj je bio jedan do dva pozornika, ovaj drži ledenu stenu, ovaj paliju, ovaj drži duralnu. Oni su znali u svakoj kući šta se dešava, ko je bolestan, bukvalno, ko je nasilan, ko je dobar, ko je ovo. I mnogo je bila jača preventiva nego što je sada. Sada je to zanemareno, nemamo tih pozornika, da li je manjak radnika u policiji, možda treba veći broj radnika, ja to već ne znam i to, ali kažem vam da bi to bilo svrsishodno i to bi delovalo kad bi se pozornici vratili, oni znaju tačno šta bi se dešavalo u svakoj kući. Upravo ste, da. Hvala vam, hvala na uključenju. Slušamo naravno gledalce pa ćete reći, prokomentarisati ovo što je rekao daš gledalac. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Evo, da, slučajno sam sad ne išao. Hoću nekako, ne mogu to da vam objasnim. Mogu prosto, ovako. U porodici je u kvarci. Što se tiče ovog, neću da komentarišem ništa drugo. Hoću da vam kažem i da pozdravim kliniku za psihijatriju u Gornjoj Toponici. Razumete? Da. E, znate ko je pomogao? Prvo lekari, a drugo mi kao porodica. Samo da vam kažem slučaj. Moja supruga pokušava, evo mi smo stari ljudi, ja sam 1950. godište. I ona je, zahvaljujući lekarima i porodici, evo sad normalno živi i pazi, ne mogu sad da vam, moram da ostavim u tajnosti, da neko ne
Mada ja nikad nisam krio. Nikad nisam krio što ide kod lekara, što ide supruga, što ide svi. I tako, hoću to da vam kažem, da ne možemo nikako, neću da se ostane na ovo. To mi je jezivo pričati ove priče. Ja lično moj primer hoću da vam kažem. Hoću da vam kažem da moja supruga, zahvaljujem lekarima, ne mogu da, ja svakog lekara znam, tri puta pokušao da sam ubistvo. Evo, sad posle 10 godine živi normalno. I normalno sa porodicom, Vučićima i svima. A doživjeli smo neku tragediju, to ne želim dalje da pričam. Da, razumemo. Znači, vaš savjet je da svi oni koji imaju neku vrstu problema, da se jave, je li tako, i da traže pomoć, obavezno. Da imamo dobre lekare, u gradu. A znaš, mi se na kraju desilo. Da. Sin mi je umro od možda do udara i to smo preživjeli u 38. godini. Da. Veš, svi da, koji slušaju malo, oni već mogu da me prepoznaju, razumete li? Da, razumem, da. Zato svima preporučujem, eto. Malo sam ne iritiran, ja vašu emisiju gledam uvek, skoro. Nije to da imate rejting, razumete? Da. A ja sam rođen 20.10.1950. Da. Da, hvala vam. Da, hvala vam na uključenju, evo čuli smo gledaoca. Hoćemo li da najpre prokomentarišemo ono što je rekao naš prethodni gledalac koji je rekao da su policijski poslanici važni, pa onda i da prokomentarišemo ovo što je rekao naš drugi gledalac. Gledalac koji je moja generacija, zna to vrlo dobro, tačno. Pazite da je ovde u ovoj situaciji bilo policajca pozornika, on bi imao određena saznanja za ubicu da se čudno ponaša, šta se dešava, pa bi možda signali, pa bi proverio, pa na kraju krajeva, ako ništa drugo, bar onda zaoruži. Znači, jednostavno, ta institucija policajca pozornika, onih koji su stvarno vladali svojim krajem i situacijom i tačno znali od nekih banalnih stvari i tako dalje do nekih veoma ozbiljnih, poznavajući tako reći svakog novog člana tog naselja u koje se neko doseli, je veoma važna i veoma bitna. Policija radi na tome da se ta institucija vrati i to je već delimično zaživelo. Naravno, sa prijemom novih policijskih službenika to će sigurno biti vraćeno kao jedan pozitivan i dobar model. Ali umeđu vremenu ostaje ovo što je sada drugi gledalac rekao, da ljudi zaista ne smeju više da imaju predrasude, niti da gledaju na to sa bilo koje druge strane, osim kao običan i svakodnevni, da tako kažemo, zdravstveni problem. Kad imamo temperaturu i prehladu, odmah idemo kod lekara, ne libimo se ni jednog trenutka. Zašto onda ako imamo nekakve vizije, fantazije, neka depresivna stanja, ne bi potražili pomoć lekara na vreme? Da je ubica to uradio možda mnogo ranije i ovaj pregled bio realizovan pre toga. Onda ovoga ne bi bio. Možda bi svi ovi ljudi bili sada živi. E sad, pojedini psiholozi na ovu temu kažu da živimo u nekim turbulentnim vremenima. Oni su upotrebili izraz u ekspres loncu, gde se negdje u društvu podgreva netrpeljivost i tako dalje, da je pozornica sve surovija. I sa druge strane, mnogi ljudi ne mogu da se nose sa životnim nedaćama, mada je to individualna stvar. Neko može mnogo toga da podnese u životu, neko mnogo manje stvari, je li tako? Kada je u pitanju konkretno ovaj čovek Vuk Borilović koji je ubio 10 ljudi, za njega kolege kažu da on i na koji način nije pokazivao na radnom mestu da ima psihičke probleme. Kaže, doduše u poslednje vreme povlačio se u sebe, došao bi na posao, uradio ono što se od njega očekuje, a onda distancirao. Bio i politički aktivan i na poslednjim izborima bio je kandidat za odbornika jedne političke partije. Da li su negde ta ponašanja signal za članove porodice da nešto nije u redu sa tom osobom i da treba negde da je motivišu da se javi lekaru? Pazite, svako od nas naravno u toku jednog dana ima nekoliko različitih raspoloženja. Od euforije do možda totalne tuge, žalosti i tako dalje. Delimično i ako sagledamo u celini, to su i neka možda normalna stanja, zavisi od dnevnih aktivnosti, kako ćete se na kraju krajeva i ponašati. Ali u svakom slučaju, ako to već dobije svoj kontinuitet,
Pa on u dužem vremenskom periodu je povučen, nije komunikativan, a pre toga je bio apsolutno i komunikativan i na poslu adekvatno razmenjivao priču, razgovor sa svojim kolegama, pogotovo ako je bio sklon šali, priči i tako dalje. Kod takvih ljudi se vrlo brzo uoči ako uđu u taj psihički problem, jer niko nije navikao od njih da budu mirni, čutljivi i tako dalje. Teže je kada je u pitanju osoba koja je tiha, mirna, povučena, pa onda možda ne možemo baš adekvatno, osim ako se ne udubimo, da primetimo da se sa njim nešto čudno dešava. Ali bez obzira na to, porodica, kažem, će biti ključna u čitavoj analizi ovog slučaja. Njegova supruga, deca su možda već i mala, ali u svakom slučaju neko od, ako su roditelji živi i tako dalje, da vidimo kakva je situacija, da li je on na bilo koji način u toj svojoj porodici eksponirao ili to svoje agresivno ponašanje, ili da li je pretio na to, da li se žalio na te komšije. Vidimo da je ovdje uporno tvrde da je inicijalno... Ali prosto je nevjerovatno da je decu najpre ubio, prosto je nevjerovatno da... Što su mu deca skrivila. Time definitivno ja mislim da dokazuje da je ozbiljan psihički poremećaj u pitanju, jer iole neko bilo kako bi ipak decu ostavio, kažemo, u životu, ne bi decu lišio života, osim ako se zaista ne radi o čovjeku koji je potpuno, kažemo, suženog uma i koji ne vidi ništa osim te svoje fikcije u glavi koju želi da realizuje. I vraćamo se na oružje. Prema nekim statističkim podacima, oko 48 stanovnika Crne Gore ima makar jedan komad oružja, legalnog oružja. Otvara se pitanje koliko je onog drugog oružja. I sada pretpostavljam da je i kod njih slična procedura za dobijanje dozvole za držanje oružja kao kod nas. Ali koliko su uopšte ti pregledi negde detaljni ili su negde, onako kako bih kazala, površni? Znate, vi nemate dovoljno vremena da ulazite sada u psihološki profil određene osobe koje vi izdete potvrdu da može da drži oružje, zar ne? U Crnoj Gori je oružje tradicija. Da, baš, zato i kažem. I to jednostavno... Ja pretpostavljam tamo gotovo svaka kuća drži jedan komad oružja. To je jednostavno, do duše, nismo ni mi daleko od toga i kod nas je to jednostavno obeležje. Ali u svakom slučaju, mislim da je tamo pogotovo ilegalno oružje mnogo prisutnije. Pazite, do pre nekoliko godina za podnošenje zahteva za lično naoružanje nije bilo potrebno uopšte da imate neki lekarski pregled. Sada je to uvedeno i sada je to rigorozno i lekarski pregled naravno podrazumeva i ozbiljan psihijatrijski pregled. Pretpostavljam da, imajući u vidu da su samo renomirane ustanove dobile mogućnost da izdaju te lekarska uverenja, se to radi ozbiljno i detaljno, tako da lično mislim da što se toga tiče nema problema. Ali šta se desi nakon dobijanja dozvole narednih godina i da li tu se treba da vrši kontrola i tu treba da se vrši provera. Da li je taj čovjek i dalje... Vi jednom dobijete dozvolu i to je to. Tako je, dozvola je trajna, ali se može vrlo lako oduzeti ako se bilo koji od zakonskih uslova ispuni koji omogućava da se dozvola uzme. I oružje, naravno, automatski. Imamo gledalca, samo da ga ispoštujemo. Halo, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Da pozdravim vas u studiju i da prekomentarišem ovo što je bilo u Nišu. Izvolite. Ja mislim da stvarno je to žalosno, da ne smemo da izađemo na ulici. Ja sam malo starije kova. Gde su ljudi ranije spavali u parku, nikom ništa nije se desilo. A sad se zaključavamo u svojoj rođenoj kući. Pa mislim da treba država da preduzme i da ide malo ne od kuće do kuće da pita kako ko živi i od čega živi. Neko ima previše, a neko malo. Ja mislim da to zbog toga dolazi, jer je sada stvarno mnogo ubistva ovih 3-4 godine. A da li mislite, gospođo, da je negde, da se osjećate manje bezbedno, znači sada nego ranije godine? Ili to hoćete da kažete? Da, sad se zaključavamo i danju i noću, ne smemo i noću da izađemo nigde, ni stvarno je ovo previše, svako strahuje za život, manje je para, dođi će, ubiće vas za 50 dinara i
ne znam, stvarno u šoku sam i ovo u Crnoj Gori, stvarno strašno je, žalosno. Mm-hmm. Ljudi su poremećeni sada, ostali su bez posla, bez novca, svašta se dešava i onda... Da. A vidite, stvarno... to o čemu vi govorite, zaista dobar procenat stanovništva misli da su sada zaista po tom pitanju... došla takva vremena u smislu da će neko da vam obije kući za 2-3 hiljade dinara, je li tako? Da, moj otac je 30. godište i majka 30. godište i moj otac je spavao u Hrvatskoj u parku, ako ne stigne na vreme da čeka ujutru da svane, u Makedoniju ide slobodno, u Bugarsku svude išao slobodno, a sada mi u Srbiji plašimo se za svoj život i za svoje dete i za svoju unučići. Razumem. Hvala vam puno na uključenju. Pa. Evo, čućemo komentar gospodina Timotijevića. Vrlo interesantno ovo čemu govori naša gledateljka. Ja verujem da zaista mnogi ljudi tako starosti 50, 60, 70 godina strahuju imajući u vidu natpise u Crnoj hronici. Znate, tako jer vi je. Vidite recimo da je, ne znam, narkoman obio stan neke bake, deke, opljačkao... To je nešto što dinara. Mogu da se zaštite zaključavanje. Mnogo opasnije je ono što se dešava, nažalost, neretko u gradu, te drske krađe, razbojništva i tako dalje, gde pogotovo stariji građani bivaju praćeni kod podizanja penzije i tako dalje i onda bivaju napadnuti, ženama otimaju torbice, muškarcima novčanike i tako dalje. I to usred bela znači, dana, kad podignu naravno, penziju. Obično se to radi u tom vremenskom periodu kada građani malo i neoprezno odlaze i podižu taj novac i tako dalje. I u tom smislu mislim da ima uznemirenja građana. Inače, u samom ovom smislu obračuna nekakvih mladića, građani tu nisu ugroženi. Druga stvar je, ako su upotrebljeno vatreno oružje, pa od rikošeta svako može da strada i potpuno nedužan, naravno. Ali u tom smislu nisu oni ugroženi. Naravno, jeste i sama situacija da imaju ubijene kuće i stanova i da maltene ne smije da ostavljaju prazne stanove duže od par sati. To naravno predstavlja određeni problem, ali kažem, treba voditi računa o tome i zaista da apel da stariji ljudi ne idu sami, pogotovo kada je u pitanju uzimanje novca, da to idu u pratnji svoje dece ili nekih mlađih rođaka i tako dalje. I naravno da policija zaista radi preventivno na suzbijanju ovih i ovakvih krivičnih dela, jer ona u tom smislu najviše ugrožavaju bezbednost. Kažu u vreme druga Tita, mogli ste da spavate na klupi i da znate da vam ništa neće nestati. Zbog toga što socijalne razlike nisu bile izražene, a sada su kao što i kaže naša gledateljka, socijalne razlike ogromne. A i kaznena politika je bila drugačija, bile su rigorozne kazne, zatvorske i tako dalje, postupanje policije potpuno drugačije i tako dalje. I građani su bili svesni toga, ako se drznu da urade tako nešto, neće baš proći sa višemesečnim suđenjima, puštanjem odmah na slobodu i tako dalje. Znači, jednostavno je bila drugačija organizacija i primjena i pravila i vlasti i svega ostalog i zaista je sada neuporedivo ono vreme sa ovim vremenom i kad su u pitanju ovlašćenja policije i tužiloštva i suda i svih ostalih i naravno ako sada gledamo kroz socijalnu stranu zapošljavanje, mogućnost zapošljavanja i tako dalje, uglavnom egal u statusu socijalnom i tako dalje, sve to nekada bilo drugačije, sve to sada više nije tako, ali povratka na staro nažalost nema, moramo da vodimo računa da sadašnje stanje pratimo adekvatno i da eventualno radimo na tome da građani budu što bezbedniji, što sigurniji od ovih ipak ekstrema, da nije to baš svako drugi. Hvala vam puno, gospodine, naše emisije. Hvala vama, poštovani gledalci. Pratili ste emisiju Odgovorni. Gost je bio Bratislav Timotijević, policijski inspektor u penziji. Vidjet ćemo se ponovo sutra u 18.15. Prijetno.